se iz Niša, Violeta, selimo malo severnije, idemo do Novog Sada gde nas čeka naš Ognjen Medić, Futoški park, ako se ne varam. Ognjene, je li tako? Dobro jutro. Dobro jutro, Anđela, dobro jutro, Violeta. Tako je, mi se trenutno nalazimo, ja ću sigurno reći, u jednom od najlepših novosadskih parkova, oazi mira i zelenila, Futoškom parku. Razlog zbog kog se mi ovog jutra nalazimo upravo ovde jeste što će ovaj park doživeti uskoro i rekonstrukciju. A šta nas to sve očekuje i kako će u budućnosti izgledati, reći će nam i Jelena Prica iz gradskog zelenila. Dobro jutro, Jelena, i hvala vam puno što govorite za naš program. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Evo, ja sam napomenuo da je ovo zaista omiljeno mesto okupljanja svih novosadjana i da će se uskoro rekonstruisati čitav Futoški park, pa šta nas to očekuje u budućnosti i kako će izgledati? Jeste, kao što ste i rekli, nalazimo se u jednom od najlepših parkova u gradu i Futoški park, pored toga što je jedan od najlepših parkova, jeste i zaštićeni spomenik prirode i u narednom periodu očekuje se rekonstrukcija parka koja podrazumeva rekonstrukciju pešačkih staza, rekonstrukciju mobilijara, znači zamenu postojećeg mobilijara, klupa, kante za otpatke i naravno uvođenje novih mobilijara, takođe klupa, kanti, setova za šah, znači za ljubitelje ovakvih aktivnosti u ovom prirodnom ambijentu moći će da se zabave i da svoje vreme provedu na jedan kreativan način. Pored toga, u parku će na više mesta biti uvedene česme, rekonstrukcija jezera koje je davno presušio i to će biti jedna od novih, zapravo podsjetnik na nekadašnje jezero koje je krasilo ovaj Futoški park. Ja nekako mogu slobodno da kažem da ovde u Futoškom parku ima zaista veliki broj biljnih vrsta i za sve to je zaduženo gradsko zelenilo. Pa eto, da li možemo da kažemo da li će biti nekih novih ili već postojećih? Naravno, Futoški park i jeste interesantan i zbog toga što se u njemu nalazi veliki broj različitih vrsta i egzotičnih drveća i biljaka, a u okviru ove rekonstrukcije, pored onoga što sam već napomenula, biće posađeno i novo zelenilo, tako da možemo reći da će Futoški park u budućnosti biti obogaćen i u ovom ambijentalnom smislu mobilijara i rekonstrukcije staze, ali i naravno ono što je vrlo važno, zelenilo, broj i stabala i drugog zelenila će biti povećen u odnosu na ono što sada vidimo u parku. I naravno, ja ću samo da kažem da to sve ne bi bilo tako da nije gradskog zelenila, to je da nije tu radnika gradskog zelenila koja svakodnevno brinu da to sve izgleda kako treba i redovno uređuju zelene površine, pa evo, tropske su nam vrućine, zaista prethodne nedelje čeka nas još do kraja leta, pa kako podnose to radnici zelenila? Pa možemo reći da smo dobro organizovani kada govorimo o ovim visokim temperaturama i kao što i ljudi teško podnose ove visoke temperature, tako i zelenilo, posebno u ovim urbanim okolnostima, i mi se trudimo od početka sezone, a posebno kada su ovi tropski dani i visoke temperature, da pomognemo zelenilu u gradu da lakše prebrode ove visoke temperature. Naše ekipe su organizovane da u dve smene rade intenzivno zalivanje na prostoru čitavog grada. U ranim jutarnjim satima i u noćnim satima zalivaju se i drvoredi, ulica, ali i ostale zelene površine. Pored tog ručnog zalivanja, naravno, znamo da postoji i nekoliko automatizovanih zalivnih sistema, evo i ovde u Futoškom parku i u Limanskom parku, Dunavskom parku, na Keju, na Bulevaru Evrope, i to negde, s obzirom na ove klimatske promene, jeste budućnost da se radi na tome da se što više automatizuje upravo ovo zalivanje, ali do tada, naravno, mi intenzivno radimo na zalivanju, pored toga na folijarnoj prihrani, takođe u noćnim satima, koja isto pomaže biljkama, drveću, pre svega onim mladim sadnicama koje smo posadili tokom prethodnog perioda mirovanja vegetacije. Da podsetimo, preko 2600 komada novih stabala je posađeno u Novom Sadu, njima je negde i najviše potrebno da u ovom periodu izdrže ove temperature i da dugo godina krase ulice i parkove grada. Tako je, i verujemo da će biti tako, i hvala vam puno što ste s nama podelili ove informacije. Hvala i vama. Čuli ste, dragi gledalci, šta nas to sve očekuje u budućnosti u Futoškom parku, ali i kako se gradsko zelenilo brine da, naravno, Novi Sad ostane jedan od najzelenijih gradova u Srbiji. Toliko za sada na ovu temu iz Novog Sada. Studio.
Ognjene, hvala puno i tebi i tvoje sagovornici.